Personalno govoreći, tu ima, ja ne mogu da merim da li su to najbolji, najgore i tako dalje, tu ima ličnosti koji su zaista stručnjaci u svojim oblastima, znači kao stručnjaci, kao ličnosti. Pa će vam lakše biti, recimo, da mi odgovorite na to pitanje, ko su ti stručnjaci? Ne, mislim ovako lakše odgovorim sa vladu, moram bi sad idem po spisku, ima ih jako mnogo, što je opet uzrečeno interesantan podatak. Pa ne, ti fenomenalni bi se odmah čovjek setio. Ne, pa nisam to, kolega Nikolić misli da su fenomenalni, ja ne bih išao tako daleko, mislim, ja sam rekao pristojni, dobri stručnjaci u svom poslu. Pa ko su ti? Pa recimo kažu da premijer, gospodin Cvetković, kojeg sam ja ovde ovako kritikovao u skladu sa onim karikaturama kako ga u Blicu crta Marko Somborac, inače briljantno, tako ga ja pomalo prespljam, ali kaže da on sjajan računovođa, sjajan ministar finansija, verovatno i sadašnja gospođa koja to radi isto tako dobra. Ja mislim da gospodin Ljajić, mada je na užasnom mestu, je dobar ministar, ima i drugih, znači sigurno ne bih sada, taj gospodin Škundrić je ozbiljan stručnjak, recimo, ne ocenjuje njegov ministarski rad, ali kažu li da je on vrlo ozbiljan stručnjak i tako dalje i tako dalje. Ovo je zanimljivo, poenta moje teze. Ne kažem ja da su oni zbog svog sastava, ljudskih kvaliteta, intelektualnih ili moralnih najgore vlada u istoriji, ne u istoriji naravno, nego od obnavljanja višestranačja. Ja kažem da oni kao tim su loša vlada, kao mehanizam. Ja mislim da je nemoguća misija ili će samo preko leša, odnosno preko rejtinga Borisa Tadića oni uspeti da izguraju, ne znam, par godina. To je poenta. Znači, ne postoji jedinstvena politika. Pa jedno su sada penzije, pa se oko toga ne spore, mada je to dosta važno pitanje. Ali recimo da nije važno za to, kao što vidim da kolege ekonomisti to bagatelišu tu temu, ja mislim da to nije nevažno. Ali sporazum sa Rusima, tu se vlada pocepala. Hajde što se nisu složili oko toga gde treba budu sudovi u kojim sve opštinama, u kojim sve mestima. Hajde ako se ne slažu oko tih akciza, mada i to opet pokazuje koliko tu nema jedinstvene politike, nema jedinstvenog duha, nema discipline u toj vladi. To je moja poenta. Ja protiv njih nemam ništa. Što više, meni kao analitičar, oni savršeni su. Oni su savršeni za svakog kritički nastavnog analitičara, zato što uvek ima mnogo tema. Kao i mediji što ih vole, mislim, ako hoće da kritikuju, uvek mogu da kritikuju. Ja se plašim, pošto je ovo upravo važna i teška i ozbiljna i teška vremena. Zbog toga se plašim da to nije tim u ovom sastavu, taj orkestar. Drugačiju neku preraspodelu. Znači, oko tog gasnog sporazuma vama je oni koji nose ekonomsku politiku u vladi G17 je izašao izvan te priče. I posle toga je sve ostalo kao nikom ništa. Dobro, Đorđe, ali nije logično, dakle, mi ovde govorimo i ne samo večeras ovde, nego se o tome priča kako, eto, predsjednik je oteo autoritet vladi i uzeo ga za sebe ili već ne znam, ano, ko je to uradio. A kad se govori, kad to pitamo, ko su ti ministri koji su dobri, vi kažete kaže se da je Žika stručnjak i kaže se da je ovaj. Pa zar ne bi bilo logično da mi vidimo iz onoga što su rezultati rada tih ljudi, a ne da pričamo o tome da se kaže da je neko dobar. Ne bi to već trebalo da se vidi da je neko dobar. Nisam ja adreser, nisam ja taj koji to govori. Meni je sasvim logično što u ovoj situaciji... A vi kažete da je to najgora vlada. Znači, šta je problem? Ja kažem da je najgore vlada po tome kako funkcioniše i po tome što ne može da funkcioniše. Pazite, mi smo svi fini ljudi, da nas neko izbaci na fudbalski teren ili ne znam šta da radimo na baletsku scenu, mi bismo se vrlo komično delovali. Ovaj tim deluje komično jer je on pravljen zapravo samo kada bi se sastavili taj broj glasova koliko treba u parlamentu i vidimo da je to dosta veštački kalamio. Šta je zajedničko? Moram da vas pitam. Samislite, poredite SPS i G17+. Ili ne znam, PUPS i šta ja znam, SPO. Ili DS i... Pa nećete to pitati mene, nego one koji su glasali i napravili takav odnos snaga. Ja ne zamjeram Borisu Tadiću što se meša. I da vam kažem, tvrdim, ova vlada ne bi sastavila ni 6 meseci da on to ili neko oko njega ne drži, ne vuče. To je teško, to usporava i istovremeno to troši njihov rejting i njihovu energiju. Zato ja mislim da bi izbori bili, da su izbori, mislim sad od toga neće biti ništa dogledno vreme, zato ja mislim da bi izbori bili manje loše rešenje, bez obzira što se ne izbore ne ide ni građanima, ni strankama, ni opoziciji, što je posebno interesantno, a naravno ni vlasti. Ali sam mislio, i time završavam, da su izbori najmanje loše rešenje, jer bi rezultirali čistijom, jasnijom, rekao bih, vladajućom većinom i možda u tom smislu boljom, odnosno funkcionalnijom vladom.